Popio si ovde dosta. Jel se sećaš ovog? No, naravno se sećam. Ne pije on. Evo je. Prišao si, da. To ništa, standardna naša... Prišao si prvi, negde si tražio neki... Jel te popiješ? Jesam, zato što je to kulminacija tog dana. To je taj utorak, ovo sve što je bilo... Jel oslabiš kad popiješ... Pa dobro, sigurno da da. Sigurno da da, koji većina ljudi. Ne znam što ovde da kažem, evo, mučno mi je da gledam ovo, molim Boga da se ovo više nikad ne desi. I kad popijem i kad ne popijem i u diskoteci i van diskoteke, došte nemam više ove rasprave, zato što ja vidim tu, da evo, sve ovo sad što je rekla, šta sad ja treba da opovrgnem i da kažem ovo nije istina, ona se vraća na neke detalje iz našeg života, a poenta mog prilaska je bila upravo to da je pitam kako si uopšte očekivala da ti nešto učinim, ono što smo malo pre pričali. I onda tu ide nastavak, sad evo šta je ona sad tu sve rekla, prebacivanje, ja njoj, ona meni spasila život pre 6 godina ili pre 5, ja njoj u ovo, ona meni u ovo, eto. Mučno mi je, ne da... Znam, verujem ti, ali... Vidi, malo pre sam rekao, a Keti, imam utisak, možda grešim, kad sam slušao Gruju i Mimu, da Gruja, baš sam rekao, kad sam ih poslao izolaciju, pogledao sam u jedno i drugo, imao sam utisak da jedva čekaju da idu tamo da bi pravili program, možda grešim, izvinjavam se ako grešim, ali ja nemam, ja molim Boga samo da nemam klip sa Elenom, da nemam ništa, iako imam, da može da bude neka normalna konverzacija. Ispadam ovde jedine, gledam tuđe klipove i tuđe konverzacije za stolom, su toliko negde, mogu da piju vodu, što se kaže, i da ljudi nešto rasprave, evo ti panel i ovo. Ja kad samo pomislim na to da treba ošte da pričam nešto s njom, znam da iz njenih usta kreće bolesniku, idiote, kretenu, izbacuje sav taj gnev neki dugogodišnji, ne kažem da sam ja bolji bio, trudim se da više ne budem takav, da kad već moramo da komentarišemo ove situacije, da bude nekako normalno. Evo, ne znam šta ovde da iskomentarišem. Kako gledaš na sebe, evo sad si trezan, kad pogledaš sebe, kad sam prilaziš, opet ulaziš u neku konverzaciju, jel... Pa dobro, verujem da ljudi... Ja vidiš slabog tebe, koji je slab na nju. Da, vidim slabog sebe, da, i već razmišljam, mislim, baš mi briga šta će jednog dana neko da mi kaže, ali trudim se da to ne radim, ali eto, znaš, verujem da ljudi napolju kažu šta ti ovo treba. Ko verovatno i njoj što govore, bilo šta. Samo što ne želim da se nadmećem u tome ko je kome prvi šta rekao, a imam utisak u svim ovim prethodnim situacijama ovih mesec dana da Jelena, tako je i počelo to veče prvo subota kad smo ušli, ja, evo, opet možda grešim, ona će vratno suprotno da kaže, imam utisak da ona stalno hoće da ona bude ta koja će prva nešto da kaže da sam ja prvi nešto radio. I onda ja ostajem praktično nedorečen ili moram sebe da odbranim tako što kažem, e pa nije tako, ti si meni prva rekla ovo. A ne želim to. Jer ako to krene, onda to ide u nedogled. Onda ja izazivam ono što svojim rečima uvek mogu da izazovem u njoj, kao i u većini ljudi, a bez da je vređam i bez da je psujem. Znači sad, kapiraš, ona sad kaže, evo, njoj je sad drago što sam ja njoj... Ona je vruć krompir uvaljuje ti, pa ti si prvi meni... Da, tako ispada. Ali evo, ajde razmisliti, što? Evo sad kada zamisli kad bi nekog drugog komentarista. Evo, ja mogu ovako kažem. Ti bi imao odgovor. A što bi sada na ovakav klip, kao i onaj prethodni, bilo ko od nas dvoje, umjesto da obrazložimo šta smo tu rekli, zašto mora da ima ta zla krv da se uopšte priča o tome zašto sam ja prišao, ko je prvi prišao, da li sam ja njoj dao danas žeton, to je ponudio, i šta je ona meni rekla na to? Da li je ona meni pre toga nešto rekla? E, to me nervira. Znaš kako to deluje? Kao da se vi perete što se približava? E, malo pre sam rekao. Znaš šta sam malo preko kada je bio prethodni klip vezano za Mateo? Mi svi generalno imamo to, ne vezano što smo 20 godina u realitiju. Jebeni stream i live. Mi nemamo osjećaj. To što uradimo ovako van tog live čuvenog programa... Pa pričaju svoje ime, nemamo svi taj osjećaj. A imaš, evo, nažalost imaš i ti, sad treba nešto da kažem, a neću. Jao, stresem se. Eto, to me nervira. Što ne kažeš, šta je to? Pa neću, zato što to izaziva dalje neke stvari. Pa raspravi, pa šta ima raspravi? Evo i bez toga bit će rasprava. Ivana, našao bi sve i da mi se nije obratio danas i da ja nisam odgovorila, našao bi uvek nešto, to je on, njega to muči. On kad dođe ovde, on bi da bude egocentrik, on bi da bude šmeker. Naravno da je prvi započeo sa tim čim smo ušli u ovu sezonu, ko se kome prvi obraća,
ko kome dobacuje. Na svojoj podeli budžeta je samo pričao o tome kako ja njemu dobacuje, kako on mene ignoriše, kako njega ne zanima šta ja radim ovde, sa kim sam, sa kim se družim. Šta bi njoj odgovaralo? Ali da samo to jedino zanima. Što ti ne priznaš da bi se ti pomirio sa njim? Koga jedino zanima od svega? Pa zato što, pa zašto da te ne pitaš? Zato što tako to deluje, jel? Pa deluje tako, kao što deluje da bi se Gruja pomirio sa njim. Evo, ne bi. Jel ti deluje da bi se Gruja pomirio sa njim? To da. Znam da vama deluje tako, ali ja ne bih. Ponovio sam i večeras. I ti se uvrediš kad to neko misli. Ne, ne uvredim se, više se ne vređam. Ali mi je bez veze, ne znam ni šta da odgovorim. Meni deluje u nekim situacijama da bi ona to htela. A onda se to ne postavi. Samo se teši. Dobro, okej, evo ja se tešim. I onda je ona upravuje, s obzirom da su ova dva... Ivana, u teorijama je puštate klipove da on bude niži, donji, kako god da se to hoće da kaže sad da ti predstavi. Dobro, hoćemo ovako. Vi ste pustili klipove u kome on meni prilazi, pa pustite da ja njemu prva prilazim. Ne, evo, o tome se i radi. Naravno da ne postoji. Nema taj klip. Naravno da ne postoji, zato se ti nervira. Evo, sad ćemo... Zato jedi govna, nemoj nikome ništa da nudiš, nemoj da prilaziš i boli me uvo. Nemoj posle da se ovde kompleksiraš u stolom. Evo, ovako ćemo da rešimo ovu situaciju. Ovako ćemo da rešimo tu situaciju. Kao što je malo pre rekla, prihvatam da ne treba uopšte jedan drugom više da se obraćamo. Ali ću reći, ja sam danas rekao, ne, nego si ti slaba, ti ne umeš, ne na mene. Ne, nego si ti kompleksaš, bolesni. Upravo ono što si malo pre rekao, radiš ti van stola, radiš jednu stvar, kad dođeš onda hoćeš da se predstaviš kao muškarčina, a kompleksaš. Evo, sad ćemo da rešimo ovu situaciju od ovog trenutka. Znači, nemoj da mi se obraćaš. Ti meni, evo. I prekini da me provociraš kad se napiješ, da prilaziš, pa da ja posle ispadem kako ja tebi ovo ili ovo. Danas kada sam joj rekao, izašao sam iz hotela, ona je bila tu negde ispred, opet kriv sam, mislim kriv, nisam kriv, baš mi boli ovo. Rekao sam, hoću da ti operem neki veš, a njen odgovor je bio, pa to si već treba da uradiš. Jo, majko, i šta sad ja na to da kažem? Evo, realno, nije realno, evo, ali ja sam to rekao, ali ona je malo pre prva počela o toj temi, zato sam rekao, neću da kažem, i sad, zašto ona meni tad nije rekla, mrz me u pičku maternu. Pa znači, oboje, dajte temi, dobro. I ne treba mi više to, evo. Nije nego iskompleksiran, pa će to da vidi degeneriku, zato ti ne ideš meni u prodavnicu, zato ti meni nećeš ovde ništa činiš. Pa ti si večeras to prva počela, da nisi, što si na prethodni klip to rekla. Zato što se treseš kad ti puste klip, ali ne možeš da podneseš sobstvene postupke. Ja svoje mogu, ti ne, iskompleksiran si do bola, zabole me uvo za tvoje žetone. Samo nemoj degeneriku više da mi prilazi. Što vređaš? Zato što si odvrata. Što me danas nisi vređala? Zato što te puštam, jesi paćenik, isti kovaj ovde. Kako sam ja paćenik, kad ti mi pre toga, kad sam joj rekao... Pa nemoj da mi prilaziš, pa nećeš da si komplet. To si već trebao da mi daš. Ivana, neka mi ne prilazi, pa nemoj da se kompleksira kad mu pustite klip. Prosto jedno, nemoj da plače i da mi naručuje pesmu, pa da se kompleksira. Ja to ne radim, ne plačem za tobom, ne naručujem pesme, ne nudim ti ništa. Čoveče, skini mi se zgrbače i nema kompleksa posle. Iskompleksiran si rođen, takav si, to si ti. Jelena, ja sam mu rekla to za čaršav. To kao, treba si odavno da mi opereš. Što je rekla? Dama, rekla sam. Eto i šta sad? Ja sve svoje... Danas je ušla u hotel, rekla Aneli, ja kažem, nije to ne znala. Tražim Aneli, ne tebe, čoče. Daj mi, nađi mi šetje. Pa nisi ti me ni ova tvoja manja budaletino jedna. Pa što se ti onda meni obraća? Ne, najbolje neću ja komuniciram sa Aneli, zato što je s tobom u hotelu. Nema potrebe da pokazuješ svoju slabost time što me vređa sada. Imaš teorije zavere. A što si mi danas bilo šta tražio? Ima teorije da mu puštate klip, mislim, vi. Ona se vraća na klipove. Biraju se klipovi u kojima je on donji. Nego meni kao, možda mi nađeš šejker. Ima ceo život, ti si bolesnik, shvati. Zato Jelena od tebe ne traži, ne da ne traži, nego ne bi ti dala spisak za prodavnicu, makar crkla ovdje. Ivane, znači ti priznaju da si inicijator, ali imaš povratnu. Kompleksaš. Naravno jebote. Naravno jer si iskompleksiran. Da mi je tri put treba mržnu pisku. E, vidi Ivana, da mu nisam odgovorila na jedno, vređao bi me do bola, došao bi ovdje. Ponižavao, sve na... Ja mu još činim uslugu, pošto kaže da spušta loptu.
da neće da se vređamo. Ja mu još činim uslugu, ja mu odgovorim kad mi se obrati, pa on onda ovde dođe iskompleksiran, pa vama predstavlja kako... Da. Ja njemu uzvraćam emocije. Daj bre, budalo, jedna... Ja da hoću da budem s njim za dva minuta bi se pomirilo. Čemu vi pričate? Šta je tu normalno? Ste vi normalni? Ne vi. Razumem, ne primim. Oprosti što se tako obraćam. Razumem, bez ponese. Znači, mani me ovih kompleksaša. E, pa to ti pričam. Umesto da je na prvom čemu Karić kaže isto. Današnji dan, samo današnji... Evo i Karić kaže, zavolen suvo što kaže Karić, znamo da si iskompleksiran. Dobro, važno, okej. Današnji dan je potpuno drugačije izgledao sa te dve komunikacije. Nije bitno, evo ja sam prvi rekao, kao što sam i rekao, hoćeš da ti kupim, dala mi kesu ruku, pa je onda u trenutku rekla, neću i bacila. Danas sam rekao, hoćeš da ti operem neki veš, to si već treba da uradiš. I meni to, okej, evo, to je ta komunikacija. Malo pre počela kiša, kažem, unesi mi taj čaršav kod tebe, jer nemam stvarno mesta gde da sušim, sve mi je puno, odnela je čaršav. I onda dođe live, puste klip u kome je mogla sve to normalno da objasni. Ne, mora sad da pokaže da nije ipak tako dobro sve,